Bobby, smiri se, molim te. Ja ću se pobrinuti za našu egzistenciju. Čovjek nije živ dok ne egzistira. Mi više ne postojimo. Samo iz dana u dan pokušamo da vratimo iluziju sa početka. Nema tu više egzistencije, ljubav. Ja samo želim da kada odem ostavim nešto iza sebe. Ali nama društvo ne dozvoljava da ostavimo ništa.